Dobar dan, ovo je Pravi ugao na Radio Televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Srbija je napravila izvestan pomak u gotovo svim oblastima koje se prate u periodu od godinu dana, navodi se u godišnjem izveštaju Evropske komisije. Napredak je najveći u ekonomskoj sferi, a manji u oblasti vladavine prava i slobode medija. Za napredak Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji ključan je dijalog sa Prištinom, to je rekao evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji, obraćajući se pre nekih sat vremena novinarima. On je predložio da se u Evropskoj uniji postigne konsenzus i da se odobri otvaranje dva nova klastera u pregovorima Srbije o članstvu u Evropskoj uniji. O izveštaju koji je tek danas posle 3 sata objavljen javnosti, danas u Pravom uglu govore predstavnici dve organizacije civilnog društva koje pomno prate i proces pregovora o članstvu u Evropskoj uniji i Evropsku uniju i pojedinačna poglavlja iz ovog izveštaja. Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti. Dobar dan, hvala što ste ovde. I Nikola Burazer, izvršni urednik nevladine organizacije European Western Balkans, portala za koji vi kažete, a i mi se slažemo, je jedan od najupućenijih kada je reč o poslovima u Evropskoj uniji, kako onim zvaničnim, tako i izveštavate i imate saznanje i onome što se priča nekada iza kulisa. Zato vas molim na početku da kažete kako vidite ovaj izveštaj, da li je on pozitivniji ili manje pozitivan u odnosu na ono što smo čitali prethodnih godina, da kažemo gledaocima da izveštaj pokriva period jul 2020-a, jul 2020-a. Oktobar, mislim, godinu dana. A objavljen je, danas je predstavljen u Evropskom parlamentu. Dakle, Nemanja. Ovaj izveštaj se meni čini uglavnom sličan onima koje smo i do sada mogli da čitamo ranijih godina, s tim da možda ima za nijansu više nekih pozitivnih tonova koji su istaknuti u prvi plan. Međutim, kada se zađe dublje u pojedina poglavlja, vidi se da su tu i dalje kritike veoma oštre, tako da za one koji čitaju ceo izveštaj, on neće sasvim sigurno zvučati pozitivno, a ono što je istaknuto u sažetak i u inicijalna saopštenja je verovatno nešto što donekle može da raduje i našu vladu. Danas je predloženo da se otvore i dva klastera. Tu se može naći argument za optimizam koji može da se nađe u rečima Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelija. Dakle, on veruje da sa ovim izveštajem može da ubedi 27 članica Evropske unije da odobre otvaranje dva klastera. To su grupe pregovaračkih poglavlja. Delite li vi taj optimizam Evropskog komesara za proširenje čitajući ovaj izveštaj? Mislite li da će tako biti shvaćen i kod zemalja članica? Pa na našu sreću ili žalost, države članice odlučuju o tome da li Srbija otvara ili ne otvara nove klastere, tako da ostaje pitanje da li će tih 7 država koje je do sada blokiralo Srbiju da nastavi da je blokira Srbiju i dalje ili će promeniti svoje mišljenje zbog ovog izveštaja. Ja mislim da ovaj izveštaj sasvim sigurno sam po sebi neće promeniti bilo čije mišljenje. Mislim da je on pre svega veštački pozitivan. Znači? Naravno, uz ogradu da ovo što smo mi svi pretpostavljamo videli jeste neki, da kažem, jedna verzija koja nije ono 100% finalna, ali u principu je to nekde 99,9% ono što je na kraju i usvojeno. Vi kad pogledate kakav napredak je ostvaren u tih godinu dana, on je manji nego ranijim, znači, izveštajima Evropske komisije. A ako pogledamo spremnost za članstvo, u bilo kojoj od ovih oblasti Srbija nije napravila ni jedan jedini korak u napred. Tako da to nije to nešto što dosta oštra, da se... Dosta jeste... oštra ocena. Ja sam izvlačila idući po... A izveštaj ima preko 100 stranica i ide po poglavljima i na početku svakog poglavlja gotovo da imate istu rečenicu some level of preparedness ili limited progress. Znači, izvestan nivo pripremljenosti i određeni, ograničeni ili
čak i malo više od ograničenog napretka. To je prelazna ocena. Ali, kažem, izveštaj mere s jedne strane tu preparedness for membership, znači pripremljeno članstvo, da li je ona sam level preparation ili nije i tako dalje. S druge strane, opet imate napredak, znači koliko se napredovalo. I mislim da kad pogledate te dve stavke odvojeno, vidite da izveštaj nije toliko pozitivan koliko nam prvi pogled izgleda. Ono što upada u oči zapravo jesu te ocene koje se tiču međustranačkog dijaloga, slobode medija, gde je navodno došlo do nekakvog ili ograničenog napretka, što je samo po sebi čini mi se dosta iznenađajuće i o čemu mislim da te razgovaramo, ali to ne menja opšti utisak da je izveštaj relativno negativan i da ne pokazuje da Srbija se kreće punom parom u napred, već ja bih rekao da se tapka u mestu. Pa na kraju krajeva, ako je progres, napredak ograničen iz godine u godinu, to onda samo po sebi govori da stvari nisu u redu. Da, samo sad ja moram da vam kažem da smo ranijih godina čitali i za neka poglavlja no progress at all. Nikakav napredak nije napravljen. Sada na tim mestima vidimo da je neki napredak, neki koraci su učinjeni. I evo, hajde odmah da kažemo gde... Samo da vas prvo pitam, Nikola, vi na vašem portalu čak i brojkama možete da izrazite, da izrazite koju smo ocenu dobili i kažete da je ove godine jaka dvojka ka trojici, 2,8. Da, to je naravno pretvaranje. Kako se to meri? Učenica, znači u brojke, sad, da li je to no progress, backsliding, limited progress, some progress i tako dalje. Naravno, to nije sasvim precizno, jer kako to meriti, naime, umerički, ali na osnovu neke metodologije koje koriste organizacije civilnog društva, neka ocena koja se dobija ove godine jeste 2,8, dok je recimo prošle godine bila 3,02. Znači, taj napredak je manji ove godine nego što je bio, a kada se numerički prikaže, kažem, za članstvo, onda pomaka nema uopšte. Pomaka, najbolja ocena, to ćemo na početku da kažemo, data je za oblast ekonomije. I to je nešto što se ponavlja iz izveštaja u izveštaj. Evropska unija prepoznaje da je srpska ekonomija preživela COVID period, da je to zahvaljujući dobroj bazi iz godine pre COVID-a, da je uzlet ekonomski zabeležen u prvoj polovini godine ove. Daju se komplimenti za poresku politiku, socijalnu politiku, obrazovanje, nove tehnologije, industrijsku politiku, smanjenje nezaposlenosti. I to je i razlog što evropski komesar daje predlog da se otvore dva ekonomska klastera. Jedan se tiče energetike, drugi se tiče oblasti fiskalne politike. Da li imate već u ekonomiji, ako u širem smislu govorimo o tome, imate javne nabavke kod kojih su još oštrije ocene date nego prošle godine zbog one ustaljene prakse da se najveći poslovi ne ugovaraju primjenom domaćeg zakona, već na osnovu međudržavnih sporazuma, posebnih zakona i tako dalje. Dakle, kad smo već kod ekonomije, nisu ni sve ocene u tom domenu tako pozitivne. Nikola, da li verujete da će zemlje članice prihvatiti ovaj argument u ekonomiji je napravljen napredak, hajde da otvorimo ekonomska i energetski klaster, jer da podsjetimo gledaoce, klasteri se za otvaranje, za svaki novi korak radi se evaluacija onoga što se radi po otvorenim poglavljima. I ovdje se kaže da Srbija nije u prethodne dve godine otvorila nijedno poglavlje zato što nekoliko zemalja predvođene Nemačkom, Francuskom nisu bile zadovoljne napretkom u oblasti vladavine prava. Da li će sada ovaj ekonomski napredak, verifikovan ovim izveštajem, moći da bude jači argument od kaskanja u oblasti vladavine prava i građanske slobode? Pa mislim da neće. Rani izveštaji su uglavnom bili pozitivni kad su u pitanju ekonomske reforme i tu se nije mnogo toga promijenilo.
razlog zbog kojih Srbija nije napravila pomak u poslednje dve godine nije manjak napretka u tim oblastima koje se konkretno znači odnose na koje se konkretno odnose ti klasteri odnosno poglavlja, već vladavine prava zbog koje neke države članice smatraju da Srbija ne treba da bude nagrađena sa nastavkom svojih evropskih integracija. Srbija jeste napravila neke pomake upravo u tim oblastima pokušavajući da uradi svoj deo, je l' tako, svoj domaći zadatak kako bi otvorila te klastere i dobila ono što smatra je li svojom zasluženom nagradom, ali je problem u tome, kao što rekoh, to što razlog u kojih Srbija stoji nije u tim samim oblastima, odnosno tim poglavljama i klasterima, nego zbog opšte stagnacije ili čak opadanja kad je u pitanju stanje demokratije i vladavina prava. Da li će sad dve članice primiti pomišljanje, zavisi, ja bih rekao pre svega, da li će možda proceniti da i pored svih tih problema koje postoje u Srbiji, ipak treba Srbiji dozvoliti da nastavi put. Ali to nema direktne veze sa reformama u tim oblastima. Da li je naznaka bila, naznaka da će ovaj izveštaj biti po mom sudu, koji je malo različit od vaš, ipak malo pozitivniji nego prošli, i poseta Ursule von der Leyen, ona je govorila o značajnom napretku Srbije. Da li je možda u Evropskoj uniji zauzet neki kurs koji kaže dajte ipak da malo ohrabrimo region koji dugo nije napravio, ni jedna zemlja, ne samo Srbija, nije napravila nikakav značajan korak ni u pregovorima o članstvu, ni u statusu? Pa, ja mislim da je takvo ohrabrenje na neki način potrebno zemljama regiona s obzirom na sve ono što se dešava i u samoj Evropskoj uniji, na njihove slabosti i na činjenicu da su došli neki novi igrači na Balkan. Uh-huh. Tako da Evropska unija svakako ima razloga da ohrabri i da tu perspektivu učini jasnijom. Ali kad govorite o izjavama političara, one su uvek bile daleko povoljnije i po Srbiju i po druge zemlje regiona nego što je ono što donosi sam izveštaj Evropske komisije sa svim svojim delovima. Dakle, uvek su politički predstavnici Brisela bili skloniji tome da pohvale nego da ukažu na sve konkretne stvari koje bi, i zato treba, koje bi trebalo, jel, da objasniti, i zato treba pažljivo čitati sve tačke izveštaja, a ima tu zaista bogatog materijala. Evo, na samom početku izveštaja nalazi se jedan deo koji je praktično sažetak. Uh-huh. I on najviše privlači pažnju zato što je ono što se razvija na 120 i nešto stranica tu sažeto, i taj deo izveštaja počinje očiglednom verom Evropske komisije u međupartijski dijalog, pohvalama koje su se i na konferenciji za novinare čule, Tanji Fajon, Vladimiru Bilčiku, veri da se dogovorom mogu stvoriti uslovi za fair, poštene izbore u Srbiji na proleće 2022. godine. To je vaša tema, Nemanja. Kako, da li se vi slažete, jeste li iznenađeni onim što je napisano i tim nesporno pozitivnim tonom u tom delu izbora? Da, naravno nisam iznenađen da hvale dijalog iza koga je stao i Evropski parlament. Dakle, to je nešto što je sasvim očekivano. Međutim, druga je stvar da li je takav optimizam nešto što je utemeljeno na realnim osnovama. Ako pogledamo pažljivo ono što piše u završnom dokumentu dijaloga koji se odvija uz posredovanje EU parlamentaraca, vidjet ćemo da je to veoma daleko od stvari koje bi trebalo popraviti u izbornom ambijentu, ne samo po mišljenju domaćih nevladinih organizacija ili nekih političkih aktera, već i kada se uporedi sa onim što su rekle međunarodne institucije. Imate recimo ODIR, specijalizovano telo OEBS-a koje je posmatralo izbore, to je za izbore 2020. godine i naravno i sve one prethodne. I dobro je recimo što se dalje u tom izveštaju izričito pominje da nisu ispunjene preporuke ODIR-a i da to sve te promene do kojih treba da dođe u ispunjavanju preporuka moraju da budu transparentne i da se dešavaju mnogo pre izbora. I onda imamo Zakon o finansiranju političkih aktivnosti koji se menja
potpuno tajno. Vladina radna grupa ga poslala ODIHR-u, nije ga objavila ovde, nema nikakvih naznaka o javnoj raspravi ili bilo kojim konsultacijama. U izveštaju se navodi da jedan broj političkih partija nije se složio sa predlogom Vladimira Bilčika o 16 mera koje treba primeniti radi stvaranja povoljnije klime za izbore, ali to ne umanjuje veru pisaca izveštaja Evropske komisije da ima prostora i vremena da se dijalogom, promenom zakona, popunjavanjem nekih tela, formiranjem nekih novih tela, ipak atmosfera za fer izbore stvori. Da li je to utemeljenje? Kako to komentarišete? Već sam rekao da mi se čini da je ta izveštaj nekako veštački pozitivan. Recimo, ako pogledate upravo te ocene vezano za međustranački dijalog ili recimo slobodu izražavanja, vi tu prvo vidite tako neke pohvale u smislu kad je pitanje sloboda medija, imate neki ograničeni napredak, kad je pitanje dijalog, hvali se taj ceo proces i prenos vlasti da učestvuje u njemu i da sprovede ono što je dogovoreno. Znači, postoji jedna, ja bih rekao, podrška tom celom procesu, znači, postojala je i do sada od strane Evropskog parlamenta i sad od strane komisije, ali vi kad pogledate malo niže u te delove i pogledate kako zapravo taj isti izveštaj ocenjuje stanje, znači prosto izbornih uslova i slobode medija, vi vidite iste one ocene koje se ponavljaju iz godine u godinu i koje se ne razlikuju mnogo od izveštaja koje pišu organizacije civilnog društva u Srbiji. A, recimo, kad pričamo o izbornim uslovima, čak u samom izveštaju piše, recimo, da su televizije s nacionalnom frekvencijom imale 93% pokrivanja vladajućih stranaka i 7% samo opozicije, od toga uglavnom negativno, jel, opozicije, a vlasti pozitivno. I to piše u tom izveštaju u kome se konstatuje nekakav napredak u slobodi izražavanja. To nekako pokazuje da se pokušalo da se pronađe razlog da se da ta neka pozitivna ocena, iako suština, kad vi pogledate šta zapravo komisija prepoznaje kao problem, situacija nije nimalo bolje nego što je bila. Evo, na primjer, kad pogledate činjenicu zbog čega je došlo do to napretka u slobodi izražavanja, kaže se usvojena je medijska strategija i njen, znači, akcioni plan za njeno sprovođenje i napravljenje počelo se sa nekim sprovođenjem nekih njegovih delova. I to je, znači, dovoljno za nekakav napredak, a onda kasnije imate čitav niz problema, napada na nezavisne medije, različiti problemi koji se tiču medijskog pluralizma i tako dalje. Tako da mislim da ta izveštaj dalje nije toliko pozitivan koliko na prvi pogled izgleda. Sad govorimo, da napravimo malu digresiju, vi ste juče ili preključe izdali jedno saopštenje. Već smo u ovoj emisiji pričali o tome, o tom predlogu Vladimira Bilčika koji je pitanje da li je doprinos jačanju institucija ili je sad stvaranje nekakvog paralelnog sistema koji bi trebalo da osigura bolje izborne uslove. To je to privremeno nadzorno telo. Ono se već formira, već znamo i neke njegove članove. Vladimir Bilčik je jasno rekao da nema više razgovora o tekstu i o predlogu od tih 16 predloga evropskih parlamentaraca. Šta vi očekujete? Dakle, privremeno telo se formira. Zašto nije po vašoj oceni dobro? Ono nije formirano, da li dobro ili nije, to je posebno pitanje, ali ono za početak nije zakonito formirano. Dakle, ne može vlada Srbije nema ovlašćenja da formira telo koje će se baviti poslovima iz nadležnosti drugih institucija. A može po predlogu od 16 tačaka? Pa predlog iz 16 tačaka je jedan politički dogovor koji nije dobio formu nekakve odluke Narodne skupštine, nekakvog zakona, lex specialisa ili bilo šta tome slično. To je jedan politički dogovor koji, dakle, postoji sporazum da se on realizuje na neki način. Međutim, ako već postoji politički dogovor, onda je trebalo ljudi iz pravničke struke da sednu i da vide kako taj politički dogovor može da se pretoči u nešto što je u skladu sa našim zakonima. Ovo nije u skladu sa našim zakonima. Moglo bi da bude, recimo, da je takvo neko telo formirala Skupština, odnosno još pre da je promenila zakon o elektronskim medijima koji uređuje šta je nadležnost REM-a, a šta bi bila nadležnost tog posebnog tela. I onda imamo, naravno, ako govorimo o tome da li je rešenje dobro, imamo neke stvari koje nisu sasvim sigurno dobre. Nema sasvim sigurno nikakve logike u tome da neko novo telo u kojem će pola ljudi da bude iz REM-a
pruža konsultacije REM-u u izvršenju njegovih nadležnosti i tome slično. Dakle, treba ustanoviti mehanizme koji mogu da opstanu u pravnom sistemu, treba promeniti zakone tako da budu bolje, a ima i tekako mnogo zakona koje treba da se... U ovom izveštaju ostaje zaista i nešto što smo čitali u različitim, u ranijim izveštajima. Ima puno pozivanja na izveštaj posmatračke emisije OEBS-a sa prošlih izbora i ponavljaju se stari problemi. Finansiranje političkih partija, finansiranje kampanje, uticaj na birače, nedostatak pluralizma u medijima, dominacija političke partije vladajuće u medijima sa naročito onim sa nacionalnom pokrivenošću. To sve stoji i u ovom izveštaju Evropske komisije. Tako je. Dakle, ja se nadam da smo makar delimično i na to uticali, pošto šaljemo naravno i Evropskoj komisiji stalno nalaze u okviru naše koalicije preugovor koje prati poglede 23 i 24 i vidimo da se poneke od tih stvari koje smo uočili nalaze i u izveštajima iz Brisela. Međutim, rešenja nema. Kao što sam malo čas spomenuo, zakon o finansiranju političkih aktivnosti se menja tajno. Imali smo ovo rešenje o privremenom nadzornom telu nezakonito. Imamo procedure izmena brojnih zakona koje se rade potpuno haotično. Evo sad je menjan zakon o sprečavanju korupcije u septembru mesecu po hitnoj proceduri zbog druge međunarodne obaveze zbog GREKA. A istovremeno se predviđa ovim tačkama dijaloga da se urede neka pitanja koje se tiču praktično aktivnosti javnih funkcionera. To bi trebalo isto urediti tim zakonom, međutim, nije ta stvar obuhvaćena bila kada je zakon već menjan, što je očigledno nelogično. I meni se čini da kada vlasti pokušavaju da odgovore na ove zahteve, da to rade i dalje isključivo minimalistički, samo ono što je baš izričito pomenuto će da zadovolje, ne ulazeći veoma često u suštinu stvari. Ima jedna oblast gde nema dileme. Ona je jasna i tu je poruka, tu se poruka ne menja. Od dijaloga sa Prištinom zavisi tempo napretka i uopšte sudbina pregovora Srbije o članstvu u Evropskoj uniji. Ja sam imala priliku da pogledam nešto, da se ogradim što je radna verzija, ali što će se gotovo 100% podudariti sa zvaničnom verzijom. Možda će u zvaničnoj biti, pa je to ta ograda, to uneto Kosovo u izveštaju i o Kosovu i u izveštaju o Srbiji bez zvezdice. I govori se o dijalogu sa Kosovom, dakle, odnosi Srbije i Kosova. Ta poruka nije nova. I to je ono što se ponavlja iz izveštaja. U izveštaj to je i danas na konferenciji za novinare u obraćanju javnosti naglašavao i Oliver Varhelj pred parlamentom. Pa mi znamo još od 2014. godine, kad smo otvorili pregovore, o članstvu da je tema normalizacije odnosa sa Kosovom jedna od ključnih oblasti za proces evropske integracije Srbije i da to poglavlje 35 ima poseban značaj, znači i suštinski i formalan. I tu nema ništa novo. Mislim da mi svi znamo da će taj proces morati biti na neki način doveden do kraja ukoliko Srbija ima ambiciju da postane članica Evropske unije. Naravno, mi još uvijek ne znamo šta će to tačno značiti u praksi, ali normalizacija odnosa i posvećenost vlasti normalizacije odnosa jeste nešto što je dosta važno, rekao bih, i za komisiju i za države članice koje zaista mislim da imaju određenu bojazan od destabilizacije ovog regiona, da je to nešto što čini su već imali ranije iskustva i nisu baš imali od toga lepe posljedice. I mislim da je ta čitava politika Evropske unije prema Balkanu dobrim delom uslovljena željom da se izbjegne kriza, da se ipak ostvari kakav takav dijalog između Beograda i Prištine, da se stvari drže pod kontrolom i u ostatku regiona i mislim da tu ništa se nije promijenilo, odnosno neke ranije periode. Da, ali to je ta formulacija Srbija da uloži dodatne napore u sprovođenju ranije preduzetih
obaveza iz dakle, ne konstatuje se dobro ovi incidenti koji su se dogodili, oni su novijeg datuma, njih izveštaj nije pokrio, ali to su rečenice koje se prepisuju. Evropska komisija ne ulazi u dublju analizu ko je šta sproveo i ko nije sproveo. Pa to su se obaveze iz poglavlja 35. Znači, zajedničko je pozicija tog poglavlja Evropske unije, vidite da Srbija ima prosto obavezu da sprovede sve te sporazume i to je bilo i ostalo njena obaveza. Naravno, Kosovo s druge strane ima neke svoje obaveze i mislim da Evropska unija generalno, to je komisija, ne želi da ide previše u to ko tu šta nije sproveo u tim izveštajima, već nekako se apeluje na dve strane. U suštini mislim da sve što se dogodi u tom procesu je plus. Imajući u vidu gde se on nalazio pre par godina. Ovde se podstiče Srbija da što pre završi, ispuni sve iz sporazuma i pristupi pripremi obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa. Takođe, stara obaveza. Što je zanimljivo, to je stara obaveza. Mi treba da uđemo u finala, niko nikada nije ni razmatrao kako taj izveštaj izgleda. Sporazum o normalizaciji odnos u ovom trenutku je, da slikovito kažemo gledalcima, prazan papir. Što se nas tiče, jeste prazan papir. Da li je zaista prazan papir, to mislim da niko od nas ovde ne zna. Ali se godinama spekuliše šta bi to moglo da znači. Da li je to eufemizam za priznanje Kosova, da li je to neki dogovor po modelu dve Nemačke uz mesto za eliminacijama za Kosovo ili nešto treće, to sad mislim da je to čista spekulacija. Jesmo mi ranije godina viđali, ja mislim, neke razne scenarije, razne neke ideje koje neko pokuša da realizuje sa manje ili više uspeha i mislim da trenutno smo jako daleko od tog konačnog rešenja i mislim da je naivno očekivati da bismo mogli do njega doći negde u periodu narednog izveštaja komisije. Borba protiv korupcije i borba protiv kriminala, dve zanimljive stavke i u jednoj i u drugoj piše izvestan napredak, ali onda se daje statistika koja kaže u 2020. u odnosu na prethodnu godinu manje pokrenutih slučajeva protiv visoko rangiranih osoba upletenih u korupciju. Isto važi manje optužnica i manje završenih procesa protiv optuženih za organizovani kriminal. Kako ste shvatili te dve rečenice? One su bazirane na podacima sasvim jasnim, dakle, potpuno objektivno, nema tu nikakvih spekulacija, jednostavno broj presuda i broj optužnice je manje nego što je bio prošle godine. Tako da je u tom pogledu ovde ocena lošija nego prošle godine. Čini mi se da je tada bilo govora i o nekom napretku. Ono što je bitno, recimo, istaći da kada govorimo o korupciji, razlog za davanje pozitivnih ocena je praktično samo činjenica da je donet zakon o sprečavanju korupcije i to se desilo još 2019. godine, pa je GRECO pozdravio neke od tih promjena. A koliko je paradoksalno bazirati neke dobre ocene za borbu protiv korupcije na tome, vidi se najbolje po tome što je to isti zakon. I to ponovo zbog GRECO-vih kritika menjan pre samo mjesec dana. S druge strane, kao kontrateg, da kažemo, tim pozitivnim ocenama o nekakvom napretku, stoje vrlo čvrsti podaci o tome da je broj slučajeva gonjenja i osuda za korupciju manji. Ono što, međutim, nedostaje, nažalost, u izveštaju je sagledavanje svih razloga koji stoje iza toga, o kojima smo i mi pričali mnogo puta i u nedavnom izveštaju o borbi protiv korupcije na visokom nivou. Dakle, to su razlozi koji se tiču nedovoljno aktivnog tužilaštva, koji se tiču nepostupanja, mada tu ima nekih primjera koji se navode, postupanja po onome što uzbunjivači prijave, neispitivanja tih situacija i naravno i sami pravni mehanizmi. U tom poglavlju navodi se i konkretno jedan predmet, to je slučaj Krušik. Vlasti se pozivaju da ojačaju i da daju veću zaštitu uzbunjivačima i u tom kontekstu se navodi primjer Krušika. Zaštita kakva takva postoji, mislim, ona je u nekim slučajevima čak i efikasna na sudu. Međutim, ono što nam nedostaje jeste praćenje
šta se dešava kad uzbunjivači nešto prijave, tako je, da li će to neko da ispita ili neće, ili će da stoji u nekoj fioci. Tu, ne samo da rezultata nema uopšte ili nema dovoljno, već se čak, već ne postoji ni sistemsko praćenje. Ne postoji niko ko je u ovoj zemlji zadužen za praćenje i prikupljanje podataka o tome da li se postupa po svim uzbunjivačkim prijavama. I to je ono što smo pričali još od doba kad je zakon donet. Postoji, Nikola, jedan segment u izveštaju koji se odnosi na nešto što je viđeno kao zloupotreba priče o borbi protiv korupcije i pranja novca, a to je prošlogodišnji udar na nevladine organizacije koje su se našle pod lupom poreske uprave na osnovu jednog spiska gde je navodno trebalo proveravati tokove novca. Uprava za sprečavanje pranja novca, gde je trebalo proveravati tokove novca. Ono što su organizacije civilnog društva videle kao i što u izveštaju stoji, da je shvaćeno kao pritisak na organizacije civilnog društva, naročito one koje kritički nastupaju prema pojavama i tokovima u raznim oblastima. Mislim da je to generalni problem demokratije u Srbiji uopšte i ne samo u kontekstu teo integracija. Znači, vi imate nekakav napredak tehničke prirode, imate novo ministarstvo za društveni dijalog, koje ima za cilj da se pokrene taj dijalog sa civilnim društvom, a sa druge strane onda imate te pritiske koji očigledno dolaze sa namerom da se zastraše organizacije koje kritički se bave ovom vlašću. I tako je to u većini oblasti kojima se bavi ovaj izveštaj. Znači, prosto imate nekakav tehnički napredak, nekakva dokumenta strateške prirode, nekakve radne grupe, a onda u praksi to sve ili ne funkcioniše ili je potpunosti zasenjeno odnosom vlasti prema medijima, prema civilnom društvu, koje ni malo ne može da se nazove prikladnim za demokratsko društvo. I možda je sve to razlog od čega su izveštaji poput ovoga koliko toliko pozitivni ili makar ne govore o nekom nazadovanju, dok su svi drugi međunarodni izveštaji koji se bave stanju demokratije u Srbiji vrlo jasni da je u Srbiji na delu nazadovanje kad je počeo demokratija. Atmosfera u društvu, to kaže izveštaj, je zapaljiva, zapaljivi govori, napadi na ljude koji kritikuju politiku vlasti u nekim segmentima, događaju se, kaže izveštaj, i sa zvaničnih mesta, sa skupštinske govornice, pa i sa nekih mesta u vladi. Ovo smo viđali već ranije u izveštajima. Čini mi se da ima još i više takvih ocena, da je možda i malo više naglašeno nego pre. Stavljeno je delimično i u kontekst, recimo, ovog nedavno usvojenog kodeksa ponašanja narodnih poslanika, pa se konstatuje da tu nije bilo, jel, da su odbačene prijave organizacija civilnog društva. Tako da, govori se o tim napadima, ali govori se i o nečemu što je svima koji se bave u Srbiji bilo kakvim reformama veoma bitno. Dakle, mi želimo da utičemo na to kako će da se menjaju zakoni, da se unapređuju zakoni, institucije, vladavina prava u celini. I o tome govori izveštaj, da su mogućnosti za to sužene, zato što se debate ne organizuju uvek kada se donose nekakvi bitni akti. I zato mislim da bi bilo dobro da i naša vlada u potpunosti razume ove poruke i da omogući zaista učešće i debatu i organizacijama civilnog društva i svim građanima na kraju krajeva koji su zainteresovani o svim propisima, a ne da do toga dolazimo teško, ne znam, preko razgovora konventa sa premijerkom i tako dalje, pa onda dođemo u situaciju da utičemo na neke bitne zakone, poput recimo zakona o slobodnom pristupu informacijama ili
neki drugi film. Na kraju smo mislili šta će biti dalje. Doći će, ovom izveštaju će se možda i neće razgovarati, o nekima se razgovaralo u parlamentu. Biće dosta komentara narednih dana. Ovo su tek prvi sati posle objavljivanja. Šta mislite da će se dogoditi? Da će biti prvi sledeći korak? Vi obično imate dobre informacije iz Brisela. Pa rekao bih da je prvi korak da će vlasti u Srbiji da predstave ovo kao nešto jako pozitivno, da će da se insistira pre svega na napretku u slobodi izražavanja, jer tamo ili piše nekakav napredak, jel tako? Da će generalno da se govori o nekakvoj drugačijoj atmosferi prema Srbiji i tako dalje, a onda čekamo decembar i čekamo da vidimo šta će reći države članice kad je u pitanju otvaranja novog klastera. I građani će da nauče novu reč klaster, pošto klaster. Će ona mnogo da Više se ponavlja sad. Više nemamo pregovaračka poglavlja, nego grupe poglavlja, to je klasteri. Mislite li da će prihvatiti članice Evropske unije predlog Olivera Varhelja za otvaranje dva klastera? Pa kao što je Nikola rekao, čisto sumnjam da će to učiniti, jer svi razlozi koji su stajali protiv stoje i dalje, ali će građani sasvim sigurno mnogo puta čuti od predstavnika naše vlasti da je preporučeno otvaranje tih klastera. I... Ako mogu da kažem, zavisi od toga koliko je Evropska unija ozbiljna oko toga da Srbija postane članica jednog dana. Ukoliko je oko toga ozbiljna, onda neće otvoriti klaster u decembru, nego će insistirati na ozbiljnim reformama. A ukoliko nije oko toga ozbiljno, nego samo prosto i da... Nikola, dajte mogućnost da naše viđenje i viđenje ljudi sa strane različito. Možda smo mi ovde, vi, u ovoj zemlji previše ljuti, a možda je ovo objektivan prikaz stanja stvari. Ne, apsolutno ne. Nema nikakve štete za Srbiju i za građane da se ti klasteri otvore. Ali nama treba samo jasnija poruka iz Brisela za one stvari koje ne valjaju, da baš one ne valjaju. Da, mislim, nama je neposredno odgovara da se to sve otvori i ubrza, ali kažem, koliko Evropska unija želi da zaista Srbiju vidi kao članicu jednog dana, onda će drugačije postupati prema Srbiji. Hvala. Bili su ovo prvi komentari na izveštaj Evropske komisije o Srbiji, koji je predstavljen danas u Strasburu. Ako sam rekla Brisel, izvinjam se, ostanite s program Radio Televizije Vojvodine. Vidimo se ponovo sutra u 17.20.